Nastavljamo današnje nedeljno popodne Televizije 5. Nadam se da uživate uz naš program i u našem odabiru gostiju za danas. Ono što je bilo karakteristično za ovaj drugi serijal jeste rubrika TV ekran. U okviru ove rubrike iz nedelje u nedelju moji gosti su bili pa ko drugi nego moje kolege, urednici i novinari emisije koje se emituju na programu Televizije 5. Ovoga puta sa mnom u studiju Predrag Blagojević, novinar čije ste priloge često gledali u našim emisijama i snimatelj koji je pratio većinu događaja u okviru Nedeljnog popodneva, Miodrag Zastanović. Hoćemo li oficijalno? Zdravo, dobar dan. Zdravo, dobro došli. Ovoga puta vi, pored tih vaših osnovnih funkcija koje imate u našem radnom okruženju, jedno putovanje zanimljivo koje će gledalci imati priliku da vide, ako se ne varam, iduće nedelje, tako, na programu Televizije 5. Pa ja mislim već sutra. Sutra, znači iduće nedelje u pitanju, naravno nedelje. Gde ste bili i šta ste radili? Hoćemo prvo novinar da krenemo. Evo, kolega. U pitanju je Grčka. Išli smo da vidimo prosto šta se to tamo dešava, jer statistika pokazuje da ove godine praktično svaki drugi turist iz Srbije će boraviti u Grčkoj. Znači, to je prosto nevjerovatno, znači ta popularnost, apsolutni hit ovog leta. I prosto uputili smo se da vidimo šta je to što privlači srpske turiste. Meni je ovo bio, ja sam bio jednom u Grčkoj pre nekih 15 godina, ovo je bila moja praktično druga poseta, s tim što se prve veoma slabo sećam. Tako da je Mihice, koji je više puta letao tamo, bio od izuzetne pomoći. Da govorimo u nastavku. Da. Samo da kažemo gledocima da ste bili u Kondoru Grčke. Halkidiki, prvi prst Kasandra. Dobro. Ići to je uglavnom, znači uglavnom je sve bilo vezano za prvi prst. Šta je oko kamere Televizije 5 zabeležilo? Pa sve ono što je bilo zanimljivo, znači od Niša kad smo krenuli, uzeli smo rentakar iz Adela. I ceo taj put, boravak u Pekohoriju, znači ceo taj prvi prst smo obišli. U reportaži će biti i put kroz Makedoniju, koji je nezobrazno kada se pute... Skala Furka, sva tamo, znači ceo prvi prst smo obišli, što je za mene ono bilo... Peđa je rekao da si ti više puta do sad boravio. Pa 3-4 godine sam ja već u Grčkoj. I hajmo neku analizu da napravimo ovaj godinu nazad i ovo sada, poslednje putovanje. Pa Grčka se dosta izgradila, mislim, sve bolje i bolje, više mesta za izlaske ima, plaže se sređuju, baš su ono, okej. I fenomenalno. Pošto znam da voliš istraživačko novinarstvo, da se baviš tim stvarima i da povezuješ nešto ne samo u Srbiji, nego i van naših ove granica, šta je to što povezuje Grčku i Srbiju? Da li si našao neku sličnost, neku nit koja je zajednička? Osim one klasične floskule da smo mi braća, da je to narod koji je sklon da ima lepo mišljenje o Srbiji i mi o njima. Pa, s obzirom smo mi sada boravili u Grčkoj u predsezoni. Tamo je jako mali broj turista iz ostalih zemalja. Znači, ima puno Srba, ali uglavnom Grci sada koriste priliku da se spuste do mora. I imali smo prilike da u hotelu boravimo sa nekim Grcima. Ljudi su veoma slični nama, mislim, to je taj neki južnjački mentalitet. Ljudi su veseljaci, znači dovoljno jedna čaša vina i već je tu, znači, jezik zaista više ne predstavlja nikakvu prepreku. To sam te da spite kako je bilo sa sporazumevanjem, sa komunikacijom. Mihić se vrlo dobro govori grčki. Pa, iskustvo, četvrogodišnje. Dobro, cene. Kakve su cene? Ovo, to je ono što interesuje sve one koji će putovati, a ja ih mnogo sami smo rekli na početku. Pa ja mogu govoriti o cenama koje smo mi zatekli dole. Odlično, nisam siguran, znači, što se tiče cena u sezoni. Pretpostavljam da idu malo naviše, ali za sada, na primjer, u poređenju sa cenama u Srbiji, recimo su malo više. Koliko od prilike? Pa, recimo, pa da neki primjer. Da to slikovito mislimo. Ako se budete hranili u restoranima, odnosno znači kupovali onu hranu na kiosima kao što je gyros ili fast food, tu ćete plaćati nekih možda od 2 do 4 evra. Tako nešto bi trebalo su cene. Roštilj i pice ili već nešto tako ćete platiti ipak malo više. Ekskluzivnije i više. Međutim, mi smo, na primjer, probali čak i neku hobotnicu koja nije bila previše skupa. Znači, tako da sad tu... Koliko? Pa ne znam koliko je bilo nekih 8. Tu su bile razne salate neke. Tu smo još neke salate su bile, znači prosto, ali sve svemu nije bilo toliko skupo. Ja sam očekivao da će to biti ipak malo skuplje. Ako sami rešite da spremate hranu, a ima znači prosto puno hotela, odnosno to su sada apart hoteli. Studio što je već. Studio, imate i kuhinju. Da, i prosto možete spremiti hranu. Hrana nije previše skupa. Znači, povrće je, paradajz i krastavac su
ispod 2 evra. Ne, oko 50-60 euro cent je bio paradajz. U zavisnosti od toga gde kupujete, da. Prosto kažem, maksimum je 2 evra. 2 evra. Primjer na koji smo mi naišli. Uglavnom su niže... Postoji te oscilacije između mesta gde se kupuje. Da, svakako. Da li je u centru tog mesta ili je... Pa ne samo to, jer zavisi od mesta do mesta. Mi smo bišli, više mesta smo bišli, da. Meso je, bar ono što sam ja uvratio pažnju, u principu tu negde, znači kao kod nas. Sveže meso, govorimo o svežem mesu. E sad... Znači, proizvodi slični kao kod nas, ništa. Pivo, sokovi, znači pivo je, ne znam, Budweiser i šta smo već... Gledali je oko pola evra. E, kafa je espresso. Ja sam ovo kafu pijem. Pa, 2 evra espresso, klasično. 2 evra. Da. E, samo tu treba voditi računa. Znači, u zavisnosti od toga gde kupujete, gde ste seli, naručujete kafu. Naručujete, kako naručujete. Morate voditi računa jer kafa može da ode i na 10 evra. Zato se pitam, jesmo znači, u nekom razgovoru pre ovog, da. Baš o tome pričali. Treba e sad, da ne bi ova priča bila tako suparna, ja molim režiju da pustite snimke koje ste vi odabrali za današnje gostovanje, da vidimo. Hajmo da komentarišemo na izmenično. Ovo je nešto što je mene ostavilo bez daha. U pitanju je pogled sa terase hotela Zephyros, ovo što smo sada gledali. Zephyros je hotel koji se nalazi iznad Haniotija. Udaljen je od plaže nekih 700-800 metara. Znači nije baš klasičan hotel gde ljudi dođu... Neko principu studija, apartmana... Apartmana, dobro. Apartmani, ali vrlo jedna, da kažem, intimna atmosfera u smislu da nema recepcije, pa sto sad veliki hodnici, pa puno soba. Znači, u pitanju nekih... Slobodan. Desetak apartmana i tu su ljudi, znači, bili sa nama, družili smo se. Vrlo lep je, na primjer, letnji bar. Bazen. Porodična atmosfera. Da, fenomenalno, znači, porodična atmosfera. Prostor može se praviti. Šta je ovo? Gde ste ovo zabeležili? E, ovo je hotel Zephyros, na primjer. Znači, zaista ja sam bio oduševljen onim što sam video. Međutim, zamišljeno je tako da se... Maslinjaci, naravno. Znači... Mirno je za spavanje, nema buke, nema galame, znači udaljena je... Ko želi da pobegne od gradske vreve svakodnevne, idealna prilika. E sad ima i pikado, pa ko nije naučio da igra pikado, može shopping. Da... Shopping ulica, pretpostavljam. Da, ovo je, da, mislim da je Haniotija ovo. Jeste, Haniotija. Vidimo, dosta je mladih ljudi sa decom, mladih parova. Predsezona. Cene su jako niske. I mislim da je to razlog zbog koga se sve veći broj porodica sa malom decom opredeljuje za boravak u Grčkoj u predsezoni. Znači, do 100 evra, od nekih sada last minute ponuda, od 50 i nešto evra, pa do 100 evra je 10... možete da provedete 10 dana za nekih stotinak evra. Ovo je već Pepo Hori, noćni život. Noćni život. Kakav je noćni život? Sushi bar. A kako ste se proveli konkretno ovde, recimo? Ovde su fenomenalno. Mladi ljudi. Sva dešavanja u znači, Haniotti, šta već Pepo Hori. Tu je omladina i tu imaš jedan diskoteka. Pa sve je spojeno. Znači, da, nekoliko... To je par kilometara. Znači, 3-4-5. Plaže su praktično spojene, tako da gde god da iznajmite smeštaj, vi čak pešaka možete da obiđete sva ta mesta. Znači, da, Pepo Hori, Haniotti. Autokompanije, agencije Adel. Da. I zaista, znači, u pitanju je Škoda Octavia. Novi Fren. Auto, klima, navigacija. Put nije dug, traje nekih, mi smo za nekih 6 sati, ja mi se stigli, 7 sati, čak možda i manje, to sam ja pogrešio. Važno, put nismo osetili. Odlična satnica putovanja. Pa velika prednost Grčke je upravo to što se vrlo brzo stiže. Znači, put je ravan, nema serpentina, nema nekih... Neke opasne krivine ili šta već, kao kad putuješ negde. E, jedina... Grčka je, izvini Peđa, molim te, Grčka je, čini mi se, zadržala onaj svoj prepoznatljiv stil. Iako se vreme menja, iako mi težimo nekoj i urbanizaciji i trendizaciji, tako da kažem, oni su nekako ostali dosledni onom svom narodnjačkom i tom tradicionalnom uređenju i fasada i ulica. Nije se tu nešto mnogo promenilo. Ravni krovovi. Bar je stičan takav utisak. Jesam ne znam, pravo? ja sam ovo je moja, mogu da kažem, prvo postavljačko i tako da... Meni se sviđa. Ja govorim sa neke distance, recimo od 6-7 godina kada sam ja bio tamo. Eto, vidjeli smo to i mislim da je ostalo to kako je bilo. Ono što je još važno, što ćemo videti sutra, jesi tako rekao, sutra... Pa ja pretpostavljam će sutra. Sutra. Šta još može da se vidi u toj reportaži? Šta ćete sve da pripremite za naše gledalce? Pa ono što je korisno za sve one koji u Grčku kreću svojim kolima ili rentakarom, na primjer... Savet neki. Pa savet. Nešto što je... Znači, prosto da vide gde treba obratiti pažnju, šta im je potrebno. Ima ljudi koji... prosto zaboravaju, na primjer, da ponesu zeleni karton. Verujte da ima i tako. Znači,
pođu kolima, a ne ponesu zeleni karton sa sobom. Pa ništa, vrlo jednostavno, na izlazu iz Srbije će vam reći ne možete dalje. Međutim, odmah pored se nalazi baza Automoto saveza Srbije gde možete to platiti. Na istom mestu možete, ako niste poneli međunarodno ovlašćenje, ako vozite tuđe auto, i to tu možete završiti. Benzin pumpe, vodite računa, na primjer, ko vozi na autogas, nema pumpi na autogas u Grčkoj. Odnosno, ima ih jako malo. Od ulaska u Grčku, znači od makedonsko-grčke granice, slični kao kod nas. Nije neka, ali treba da pomenemo i prsluk je obavezan, pošto je kroz Makedoniju. E da, korisno je. Ono što je jako bitno, znači, kroz Makedoniju obavezno upaljena svetla i tokom dana. Da, čim nađeš u Makedoniju. A što se Grčke tiče, nikako bilo kakvo izlaženje, odnosno napuštenje automobila, dok ste na putu, ako nemate onaj prsluk fluorescentni. Zašto? Zašto to zapravo? Pa zato što ćete platiti kaznu 700 €. Da. 700 €. 700 € je kazna prosječna. Tako da 300 € je najmanje za prekoračenje. 300 € je za prekoračenje brzine do 20 km na sat. Aj, znači, vodite odnos računa. Odnos novca kada menja se ovaj, dinari za eure za... Pa, u Srbiji se, ja nisam, ne znam da li u Makedoniji može da se zamenio. Nismo to videli. U Makedoniji, da, i ono što je jako korisno je... Mislim, na kurs, na taj odnos, da li je bolje da se ponesu evri odavde ili da se tamo nešto menja? Svakako, ja bih preporučio da se ponesu odavde. Tamo zaista nisam video nijednu menjačnicu. Međutim, što se tiče putarine kroz Makedoniju, ima banaka, ali... Ali je verovatno mnogo visoka provizija. Pa mislim da je ipak bolje da se odavde ponesu evri. Što se tiče putarine kroz Makedoniju, znači tamo je zvanična valuta u Makedoniji je denar. Međutim, putarina može da se plati i u evrima, na licu mesta. Samo pripremite sitne evre, znači evro ili evro i po. Znači na tri mjeseca se plaća putarina, na dva mjeseca je evro, na jedan je evro i po. Pripremite samo sitne evre. I vodite račun o saobraćajnim propisima. Ukoliko u Makedoniji budete platili kaznu, odnosno budete načinili prekršaj i saobraćajac vas se zaustavi, ne možete da platite kaznu u licu mesta. Morate se vratite do nekog većeg grada, Skoplje, Vele, Kumanovo... Neke policijske uprave, vero? Ne, banka. Pa, banke su u pitanju. Banke. Ali prosto nema banaka pored autoputa. Ne možete da platite da mora da izađeš u neki tako grad. Tako da tu se gubi puno vremena, a i kažem, kazne su jako velike i dovoljno je da prekoračite brzinu, eto kažem, za 20 km, manje od 20 km na sat. Platit ćete koliko će vas koštati prosječno letovanje. 300 €. Znači, vodite računa, nema razloga za žurbu i korisno je bilo da na put krećete. Jako je kratak, znači, rekli smo put trajanje 5-6 sati. Odmorite se pre puta. Da. Znači, krenite odmorni. Još interesuje, Crna Gora je ove godine zabranila paradajz turizam. Ima li nekih sličnih stvari za Makedoniju, za Grčku? Pa ne, nisu gledali torbe, kilograma vode, paradajza i slično nosite. Ljubavni su bili carinici, mi smo nosili opremu koja podlaže. Nema gužve na granici. Nema gužve na granici, početak je sezone, slažem se, ali... Makedonci prave još dve trake. Pa rekao bi da je organizacija, pošto dve trake... Kakav je put, Nikice? Super je put. Znači, ja sam se oduševio kakav je put. I auto koji smo išli je... Odlično, mislim, ja sam se odušao. Ja sam stekao utisak da je put jako dobar. Međutim, ljudi koji su putovali drugim kolima kažu da nije baš najsjajniji na pojedinim deonicama kroz Makedoniju. Naravno, čenje, kupite kola ili iznajmite rentakar. Međutim, mi smo išli potpuno novim kolima. Rentakar, auto je 2008. godište, prešao 6000 km. Znači, potpuno je nov. Od fabrike do Srbije, vjerovatno. I mi nismo osetili taj put. Uopšte nismo umorni bili kad smo stigli, ono, rekao, sad kad stignemo, ne, super je, ono. Krenuli smo u nove povede. Da su bili klimatizovani, da je sve pod konac, što bi rekli. I krećete pouzdanim automobilom. Znači, ne razmišljate o kvarovima ili... Dobro, imaju slabe službe i kroz Makedoniju i kroz Grčku, ali to košta dosta. Generalno, vaš savjet je da se poseti Grčka, Halkidiki posebno. Pa Halkidiki je, ja mislim, za naše turiste prvo blizu je. Znači, 5-6 sati i lep je. Ima puno, znači, provod je zagarantovan, sigurno. E sad, imate i manje mesta. Ne znam, Skala Furka ili neka manja mesta koje smo obišli, koje su vjerojatno idealna za porodice koje idu na put sa malom decom. Znači, mir, tišina, a nalazi se na 10 km od Hanioti ili Pekohorija. Polihrono je tu isto blizu, znači sednete u auto, za 10 minuta ste vi tamo. A spavate i plaćate smeštaj prilično jeftino, hrana je jeftinija u tim malim mestima. Tako da, eto, to je, recimo, još jedna preporuka. I plaže su lepe. I preporuka svakako da se ostane sutra uz program Televizije 5 i da se pogleda reportaža koju je montirao kolega Bojan Todorović. Velika zahvalnost njemu. Ostaje prekovremeno, da. Da bi naši gledaci mogli da uživaju. Peđa, hvala tebi. Mikice, hvala tebi, pa se vidimo nekom drugom priliku. Hvala, nemoj. Bili su ovo moje kolege, Mikica i Peđa, a mi nastavljamo dalje. Juče je u Novom Sadu održana interesantna trka na štiklu.